Dragi prijatelji, preosvećeni vladiko, poštovani generale, dragi selektore, dragi generalni sekretar u Stalnoj konferenciji gradova i opština, poštovane kolege, dame i gospode, ili da vas sve obuhvatim sa dragi prijatelji. Drago mi je da ste došli danas na Svečanu akademiju povodom Dana grada, kao što je naša voditeljka rekla, malo smo to odložili, svi znamo da je Dan grada 28. decembra, ali zbog poznatih okolnosti vezane pre svega za vanrednu situaciju koju smo uveli povodom ove cisterne sa amonijakom, ali to smo uspešno prebrodili, smo odložili za tačno mesec dana. Danas je i sajam peglane kobasice više nego dobro posećen, gužva je u gradu, ja vam želim da se večeras lepo provedete i da nastupajuću godinu zajednički delimo uspehe iz dana u dan. Koristim priliku da dobitnicima priznanja i nagrada takođe čestitam, jer su oni istaknuti pojedinci koji su zaslužili ovo priznanje, koji predstavljaju Pirot i ovde i u zemlji i u inostranstvu, jer svi mi radimo na tome zbog nas, zbog naše dece, da Pirot, kao što ovaj slogan kaže, kao što smo u filmu videli, bude dobro mesto za život. Pa ajde da ga svi napravimo da zaista Pirot bude dobro mesto za život. Hvala vam.